Pozdrav sa mi, dobrošli na video danas. Čemo da igramo ovu ludu babu. Samo mi sad treba da izaberemo našeg lika. Evo, moj lik je okej. Muško ostavi. Nemoj žensko pre muško. Kako sad da uđem u partiju? Pa, ja ne znam. Ček, klikni na njega. Šta? Gde su ova zupa? Ok. Ne. Nećemo to. X pre. Baba. Kaj ti pomoći babu? Baba. Baba. Upadaj u nivo. Baba, klikni na to, eto. Viš da ja znam. Viš da ja znam. Znate, pre početka videa obavezno lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal. Da li znate, pre ovoga smo mi počeli da snijemo i da je naša mama toliko nas uplašila. Ubatit ću vam to u jednom delu videa, ako se setim. Evo je ta baba, ustaje. Gospodjica. Moj charming fall. Ona tako govori. Da. Ona ima takav glas. Reče mi from. Ona da ima takav glas. Upadaj bre, idi, šetaj dalje. Nemoj da zvoniš, molim te. Tamo ima da se zvoni. Ne sme da te vidi. Zvonit ću. Oni, tamo treba. Ček, tamo ti su. Tu. Evo, vidim. I što se treba fikala? Ne bre, ovo treba da ti bude naciljeno. A, sačekaj. Na zvonci. Oh, shit. Bez kontala. Nije bez kontala. Bez kontala. Pokreći. Pa sačekaj, brate. E, sad lepo kreći. Pokaže ti do armara i ono dok ti otvoriš armar s konta. Koji si ti, man? Ajde, brže mi daj da otvorim armar. Pokupi. Pokupi uroš. Od Miša i stavi joj. Gdje? Stavi joj u tortu. U tortu? U tortu. Ona će da pojede tortu i joj ispod novina. Tako. Uzmi novine i prekrij. Novine i prekrij. Uđem novine i pekijem. I beži. Bežim. U, dobro, ti mi jako pomažeš. Ja ne znam da igram ovu igricu. Pa nije... Ja, sad će pojede. Da, neće da pojede, uzet će da čita novine. Uzet će da čita novine, vidi ovo. Nije baš toliko smiješno. Da, gadi koliko su i crveni prsti, brate. Urošaj, ćeš moći stvarno da staviš. Šta da stavim? Ponu. Da bo hondja bine. Šta da stavim? Pa, stavit ću jednom delu. Oni... Koji te smiješ nisvali? Mi to pukavljac. Kasnije kad su pukavljac. Pa, brate, reklama više. Ne. Ne sme da se reklamira. Ne sme, dobre. Ne sme. X. Dobre. Ok, ajmo velje, hondja pa djepa, ja imamo njega. A mi imamo tajnu bazu. Da, bukvalno smo u našoj tajnoj bazi. Ako neko zna gde živim, neko od mojeg prijatelja, ako zna gde živim, probajte da nađete tajnu bazu. Da, probajte da nađete to mjesto. Idemo. Baba je uzela doručku. Dobro. Pahuljice uzela. Pahuljice? Da. Znaš, ono smo joj ikon. Da, znam. Ljudi, ja nikad u životu nisam probao pahuljice za doručak. Trebaš. Pa treba ključ. Pa ključ trebaš. Šavim se, ne treba. Kako? Treba nešto kupiti. Pa da, to da bi mogo da otvoriš. Pa sad ga ikneš. Evo. Ga ikneš i sad si ušao. Dobro, i šta sad? Nisi ušao. Trebaš da otvoriš. U, da uzmem ovo. To ti je za energiju. A imaš punu. Imaš punu energiju. Što uzimaš? Imaš punu energiju. Sad si popio za džape. Pa briga me. Zašto ovako sporo idem? Zato što si čuč. A neću čuč. To ti je da skakanje, ovo ti. Ajde. Čučno. Šalim se. Šta ti mi od čučno? A da je njena kuća? Pa, to ti je njena kuća i otvori. Pa sad možeš da otvoriš zato što si od... Kliknaš. Dobro. I sad idemo u njenu kuću. Ajde pozvoni prvo da vidimo šta će se desiti. Kako to pozvani? Pa na to i klikneš. Ne to da klikneš. Prst. Pozvonio si. Ona će sad da dođe na vrata. Ona će sad da dođe na vrata. Beži, sakri se. Beži. Čučin. Skok. A udario si se. Nemoj, skontat će te tu, bre. Pa te da odem onda. Skoči na to i čučni. Ne mogu. Koliko si ti nesposoban, pokneš se! Ajde, upadi ovdje. Tu. Zatvori! Ne može, a može. Može. Ne može. Klikni! Briga me sad za to zatvaranje. Briga me za tvoje dupe. Sam ja to ušao u njen podrum. Da.
Mama! Ne! Ljudi! Ne otkrivaj ljudima! Ne otkrivaj! Ne otkrivaj, mama! Mi smo u tajnoj bazi! Ne otkrivaj ljudima! Ok, u njenom podrumu nema ništa, ono, sad odjednom stilazi, duc, du, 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 Ne mi to da kupiš, šalim se. Ne, rodi ću kupi. Kupi, kupi, kupi sve. To, pa kupio sam džoger, sad ćemo da je tučemo. Pa, nemoj. Pa će se džoger. Džoger. Džoger, treba mi džoger. A mi smo u tajnoj bazi, a možemo da se popnemo negde gore, od tamo. Ako uzmem merke. Ne, nisam uspeo. Pa nemoj vrata, možeš da otvoriš vrata kao čovek. Ajajajaj, da letela. Vlatno čuo kako bacaš. Ne. Ti ne možeš drugu. Našla me luda učiteljica. Ti ne možeš drugu mi. Uve dobro, ja znam tu igricu, ta je dobra. Podi od babe. Podi od babe, kao moraš da, kao lopovi ne sme da te vide. O, dva. Znam tu igricu, igrao sam je. Bro. Dva lopova. Je li bolje od te babe? Ne. Što? Meni baba, brate, bolje. Što ti baba bolje? Šavim se babe bolje. Kako me baba bolje? Da. Sad mu meni objašnjam, a ja ne znam kako da čitam. Ne znaš da čitaš? Znam. Ne znaš? Da, znam. Ne znaš. Opet je Ada, moram iz početka to njega. Sad, ne moraš da kupiš, kupio si. Nemoj ništa da kupiš, nemoj ništa da kupiš, pa već je ti je sad otvoreno. Kako da uzmem? Pa već ti je sad otvoreno, izađi. Dobro, kako da izađi? Ti malo ispod face cam-a. I sad samo možeš da otvoriš, ne moraš da kupiš. Zato što si već otvorio. Idemo u njenu kuću. Nemoj. Otvori vrata, ne zna da otvori vrata. Otvori mi svoja vrata. Ja nije ga upaja, bre. Čovjek koji kuca. Otvori si sam vrata, zato što ti je nije baba otvorio. Gdje je ta baba? Ti stvori. Sedi. Ne, ne sedi. Ne. Ima drugi krevet. Gdje? Da ti nisi normalan. Ljudi, to bi bilo to stiču ovog videa, ja se ne znam da su živali. A da ubaciš? Ako još niste, ubacit ću. Ako još niste, udarite to like dugme i subscribe. I naravno treba da pritisnete zvonce. Hvala vam na pažnji. I će. Pozdrav sam i dobrošao na video. Danas ćemo da igramo ovu modu. A mi ćemo...